Svi putevi na teritoriji Pirota su prohodni, kaže koordinator gradskog štaba za vanredne situacije Sreten Savov. Usled obilnih padavina problema je bilo poslednjih dana. Služba koja održava puteve na teritoriji grada Pirota to radi efikasno i svi putevi su uglavnom u datom trenutku čisti ili u nekom periodu koji je prihvatljiv. Putevi jesu prohodni i sva mesta su dostupna. Nemamo nikakvih većih primetbi niti žalbi. Bilo je poziva, bilo je urgencija, ali sve je bilo rešeno na vreme što se tiče prohodnosti puteva. Stalno se prate i vodostaj i reka i potoka. Nekoliko je kritičnih tačaka u gradu. Trenutno stanje nije alarmantno, kaže Savov. Dodaje, pri otapanju snega, ali ukoliko narednih dana bude još padavina, očekuje se porast nivoa vodotokova, što može prouzrokovati probleme. Službe su pripravne, komunalac i vodovod, dakle to su naše javne preduzeće koje intervenišu tamo gde bude trebalo, ali i ajde da mi svi ostali građani, meštani budemo spremni da i mi preduzmemo neke mere da ne dođe do nekih većih problema. Mislim, ja evo i sad koristim priliku da skrenem pažnju, da pozovem građane, meštane, naselja Rogoz, Nove Male, Prisjanskog naselja, da imaju dovoljan broj džakova, da imaju pesak. Mi jesmo delili 1200 ili 500 komada džakova pre mesec dana. Ako bude trebalo, neka budu spremni da zaštite svoje naselje ili delova naselja ili ulice gde može da bude kritično. Sve službe ostaju u pripravnosti da reaguju ukoliko to bude bilo potrebno, zaključuje Savov.